Varošenki motivači izvera Nova Sada, Švarna, Lijevu Švarna. Ja volim seljanku, neću varošanku. Ja volim seljanku, neću varošanku. Varošanke za ministre, političke škole ministre, a seljanka bije, pa naje. Varošanke bogat sluju i sve krvne sluju, seljanka čuju u redu. Ja volim seljanku, neću varošanku. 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 Slušali ste naučni rad iz zoologije o vrešćenju šarana našeg uvaženog profesora Borka Gracina. Radio Beograd. Radio Beograd. Pažnja, pažnja. Naše nemačke trupe potiskuju crvene Staljinove bandite iz grada kao i njihove pomagače. Budite bezbrižni, budite bezbrižni. Molite stanovništvo da bude mirno i ne napušta svoje domove. A sada nastavljamo sa muzikom iz našeg studija. Emisija nije zanimljiva. Nije. Mada je možda malo preduga i praznikava. A početak je nekako pretarano razvučen i šupan. Središte. Tako reći ne postoje uopšte. Kako? Kako? Mada u tekstu tu i tamo ima i ovi, kako se zove, poetskih mjesta. Ima. Ali ima i prilično djelaže. Moglo se sve to reći sažetije. Za radio treba pisati lako. Poletno. To ne znači, zete, da ja o emisiji imam krajnje negativno mišljenje. Ne. Ako ti, zete, nastaviš ovako, onda ima izvesnih znakova da bi u doglednoj budućnosti mogao da našvrcaš i nešto vrednije zezanci iz te oblasti. Da. Ma spiker je zaista prebrzo čitao i pogrešno naglašavao sa svim. Nemaš ne pažnje. U momente ni sam nisam mogao da prepoznam svoj rad. Ali ipak, pažljivo i obrazovno slušao sve. Ja se nadam, bilo izuzetno zadovoljstvo da slušam moju tezu o mrešćenju šarana. Na mene je emisija ostavila snažan utisak. U stvari, veo sam suman, svaki čovjek pati pomalo od zavisti. Osim Puma, on se podjednako raduje sa mnom. A svi vi ostali ovako i ovako, uzdržani ste kao džumegije. Za mene je sve ovo što sam čuo pravo otkrovenje. Kume moj, pa ti si mozak. Ne, pa znao sam ja i ranije kume da si ti genij, ali vidiš, sad se to i u javnosti potvrdilo. Ej, da se ovako nešto pojavilo, neko srećnije i za nauku pogodnije vreme. Znaš, Lazo, bila je senzacija radna Einsteinovoj teoriji relativiteta. Da, kume, ja ti svojim dobar da ćeš ti kad tad postati slavan. I ja se ponosim što si ti moj kumačin, uz dopuštenje, gospodo da ovom času budem prorok. Kume, ostaćeš Nobelovac. Ja ću svima reći, to je moj venčani kum, profesor Borko Gracin. Bravo, kume. Po meni, kraj je muzički mogao da bude mnogo upečatljiviji. Doduše, meni je sad teško da razlučim koliko je tu greška do muzičkog saradnika,
A kolika da tekstopisa, jer mislim sam čula samo jedanput. Ispada, kolega Gracinu, da je vaše ostvarenje ostalo samo htenje, nažalost. A no, možda još ima vremena da vi s perom u ruci sazrite. Nisam imala nameru da te s oproštenjem oserem pred društvom. Oprosti mi! Po koji put ti to mene zapišali? Nažalost, seljačura, ostaje seljačura doleta. Uzaludan je svaki moj trud na njenom kultivisanju. Ome ti baš tako ni podnaštavajući sprem kumice popust. Daj se, brate, u momentu reziliše pred gostima. Kad sam se kantam. A znam. Znam, kume, nije možete nabrati jednog naučnika da bude baš pretjerano surova. Ma more, gazi taj preko nas, ko da smo krpare. Ti Lazo, ako si joj brat, nisi joj drveni advokat, znaš? Ja? Da. Ali ja sam živo biće sklono slobodarskim idealima potačnih, znaš? Ma niko više od zatucanih glupaka ne veruje u svoju tupavost i beketanje. Nemoj ti kome šurake uspoređivati sa jarce, mislim, pa pretjerano si, brate. Već sam mi dovodi na njihova seljačka samosvest, razumeš? Sve teže se opuzdava. Sve teže. Evo reci sam, kume, ja odvodnem vratio do daske da trešti. Ona hoće da ga ugasi bez pitanja. Razumeš, kume? Kao da ja ne znam šta radim, pa su mi, kume, potrebni tutori. U stvari, vi kolega ne želite da mako od suseda prisluškuje što se kod vas u društvu govori. Jel tako, gospodine Gracin? Pa pametnim ljudima ne treba davno ponavljati jednu istu stvar. Pogotovo ako se zna da je danas Maksima, dvojica bez duše i jedan bez glave. Jeli, kume, uzat ćeš mi? Ide kod kumice, kome da je kažem reč da utehe pa nismo zveri, brate. Jao, kolega, vredi vam ovaj vaš kum suvoga zlata. Da nije njegove pripomoći, vi biste brzo baldisali. Pa pazimo se, opasno, znaš, pazimo se. Od ovdje rođenog ovog šuraka imam samo štete. A prestat će jednog dana mnogo važna gospodovi ta vaša tortura na dedožim stanovištu. Samo polako, spustit ćete vi Durbin. A neće nas Valjak zvati reponjama i gegolama, neće! I dan danji bi pasli travu da mene nije bilo da ih izvučem iz ove njihove bede i sirotine. Samo neku godinicu pre roka, profesore! Jer nama su i partizani 41. u Koceljevi obećali da ćemo u komunizmu svi u Beogradu živjeti. Kume, poklonila ti je cvet svoje mater. Ko to kaže? Pa kumica, i to kroz suze, kome mnogo si odsverio. Pa znaš, ona kaže, poklonila sam mu najlepše godine svoje, i dušu, i telo. I pride od ozgo svog glednog i trčog brata da ga ja na grbači nosim. Kume, pa njega su sa 7 zanata najurili, jer mu se ne rpa. Više mu se sviđa da po ceo dan na taš Majdan igra kraj carice sa onim njegovim, onim vagabundama, kume. Da! Pa kad odrtavela čičuskara, hoće netaknuto seljačko devojče, onda je red da se malo istrsi, da pomogne mladinu familiju. Gospodo, molim vas, stišajte strasti. Ma nije red da pred nas iznosite svoj prljav veš. Ako hoćete i od toj netaknutosti da vam otvorim srce, isrknut ću se! Nemojte, kolega! Nemoj, kume! Nemoj ću se, kume, to treba svoju venčanu ženu pred belim svetlom, kume! Kume! Našao sam joj sticu ispod jasnuka! Da! Jao, vi već postajete neuskusni, kolega! Opuzdajte se! Ali čemu može da joj služi stipca prve braće noći, recite mi? Od čemu može da joj služi stipca? Pa u Srbiji žene ne udaraju bricu. Šta će joj stipca prve braće noći ispod jasnuka pitati? Objasnite mi! Sekiru! Ma dajte mi sekiru, jao! Klepit ću ga ušicama poslije čarenge zbog rasutne na čast moje sestre! Lazo, ovdje će doći do krivoprolića, ama gospodine Sveto, pa jeste li vi muško? Jesam. Prečite ih, inače će krv potocima teći. Ajde, Lazo, mani se čorava posla, pa nije vredno obijati zaradi jednog jumfera, brate, šta? Ajde. Jeli, pustite kuće da ujeda svog dobročinitelja, da? A istini za volju, vi ste kolega zaista ispali mufljus. Kao da je to neka novina i retkost. Stipsa i varzilo, priručna sredstva. Daj, Lazo, ajde, pružite lepo ruku, ja drugo. Već! Daj, Ajde, Laki! Lazo.
Ajde, brate, ja te molim ostati. Dobro, ajde. Kakav je. Kume. Pa priprdelo gimnazijskom profesorčiću da se Kobeljagi bavi naukom. Nemojte se iznova kačiti. Jeli, kad su to Šure, pitam se, priučeni kloseri počeli da daju sudove o naučnim tezama? Jel' tako, koleginice Bosa? Pa, u principu, kolega, ja ne verujem da je svaki profesorčić inteligentniji od svakog zanatlije. Pa vi ste zavidljivi, Kataničko, zato mu i držite stranu. Da. Sumnjam da će se vaš glas ikada čuti na radio talasu. I to okupacijski. Da, kako ne? Da, profesorko, vama je patriotizam jača strana. Jeste, kume, čiji je to suprug glavni računoispitač u upravi grada? Ako je, a? Kume, a kako to da ne znaš? A kad ti je rođeni brat predsjednik okupacijskog prekog suda? Bilo kako bilo, ja sam sad sigurniji u sebe više nego ikad. Upamtite mi ovaj današnji datum, 8. oktobar 1944. Pazite šta vam kažem. Taj datum će, zajedno sa mojim imenom, ući u sve enciklopedije sveta. Ljudi, ovamo ide neki naoružani četnik. Sklanjajte se! Ako stane da vas kolje, vi vičite, ja ću vam... Kume, masakri sve me! Ljudi, ako dođe do masakra, ne bojte se, nas je više. Joj, ali ako uhvati nekog od nas, njemu da taj poznat strah odakle se i ostali kriju. Jao, možda po nečiju dostavu i mene traži. Ljudi, ne dajte me! Ti prestani da cvili, znaš? Daj, Ja! ne traži! Ja! U patilu zabaju tamo, razumeš? Jao, što ti naši muškarci imaju ružnu naviku, ama to je čudo jedno. Uvijek im je slađe da puste vodu u lavabo nego u klozetsku šolju. U pitanju bila kume samo mala nužda. Odavno bi on izašao. Nego ima tu još poneka zakulisana radnja. Kume, pa kuda ćete ako Boga znate? Ščepa će vas ko nešto dušu. Čuti, kumice, moram samo načas da vidim. Sluču u licu da vidim šta radi. Kume, šta radi, a? Jel mrda? Pretim, ja? Steže li zube? Šta radi, vidiš li što god? Kezi li se? Juj, da ne vitla nožakom, a? Muče li kume? Joj, ne mučite nas više, gospodine Sveto, opišite nam prizor. Šta radi? Stoji čovo na svetku patila Golgotu. Jao, a šta mislite da upadnem ja kod njega golog unutra? Možda će se prestraviti. A onda se svucite i vi, profesorko, ako hoćete da ga dobrojete na čisto telesnoj bazi, mi ćemo vam tu žrtvu upisati u ratne zasluge. To nam garantuju da je baš profesorka njegov tip. Je li jesi ti to šrome, sam profesor mi je preporučen? Nije, ne boj. Evo ga! Evo ga, kume! Dobar dan! Dođe.
Ljudi! Ode čovjek u moma najbolje modelu. Mito! Najbolje modelu. Mito! Mito, sine rođeni moj! Samo kad si ti meni ostao živ. Današnji dan ćemo slaviti kod tvoj drugi rođendan u životu. Ajde, izlazite, prošla je opasnost. Lazo! Ljudi, gdje je Laza? Lazo! Joj, da nije odveo Lazo! A ovdje sam! Šta radiš tu, otišao ovaj čovjek? A čekam da taj krvnik odmakne od naše kuće se slučajno ne vrati i pokolje na sve u znak osvete. Ma ja ispujne sve vidim. Javit ću vam ako opet naiđe kakav jakre. Ljudi moji, one mi za uspomenu i dugo sećanje ostavi uniformu i naoružanje. Ja, ali za dlaku smo izbjegli sigurnu smrt. Ljudi moji, da vi ste vi da je moj Mita sedeo, da ga je ovaj video i da mu ni majku nije opsovao. E pa, ne kaže naš narod kume badava na pijani i lude gop čuva. Kako me tako? Nego da ne znati šta ću da radim sad s ovim njegovim rkama. Dajte to sve meni. Šta će nam to Lazo? Da sakrem ja ovo šupu da sačuvam kao ratni trofej. Kume, Kaže, ja sam od ove srote sav naježen. Da nemaš malo divke u kući, ja se tako, povratim, a? kume da nema. Vidi, kume. Sad će Vica pristaju. Vidiš, kumico, malo vidjeti Vico! se. Sad će kume. Aj. Vico! Vico! Šta je? Pristavi lonče sa divkom, se ljudi malo osveže od ovog šoka, bre, ajde. Nemojte mi zameriti ako popričekate malo. Kume, vidi, čuješ pa? Ljudi! Avioni! Dolaze bombarderi! Kume! Aj, kume! Pa se ti nećeš, kume! Hoću kume, nego nešto me dovesti ovdje prodata creva. Nema nam se lakša kurva, daj. Ođi, daj ti s kumom. Dođi, kumiću! Dolaze saveznici! Da nas zasipaju tepik bombama! Za njih gore visoko je, kume! Svaka kuća dole! Jeste, kume. Vojni! I strategijski cilj, Jeste, kume! kume, ajde, kume. Ajde, kumiću! Profesorko! Profesorko! Ne izlažemo li se Lazo opasnosti da ovdje nezaštićeni izginemo? Pa nećemo mi dugo. Pa se i sad kume dok padaju bombe. Bilo bi kumice poginuti na tebi. Pa čekaj kume, pusti me, pa nemoj imam na sebe. A meni to kumice ne smeta uopšte. Jao, kume, šta ti ti od mene radiš? Nemoj opet neke prevezije. Neću, kumice, samo ono što je tebi milo, kumice. Jao, kume! Kumice! Kume, pusti me sad. Jeli kume, da se nisi mnogo ofarbo. Da ne primete, a? Jeli, kume! Vico! Jeste živi? Jesmo. Jesmo kume, malo bi u kosi, malo prašine zove. Nije to ništa, kume, nije ništa. Ajde! Ajde, čak, vidi neće. Evo, kume, ustavi, idemo u bombardovanje. Ajde, kume, ne žadim. Ajde, ajde, kume. Vico! Kume! Evo, Za mnom! Ajde, kume, za mnom! Beograđanke mile da ste naučile, čim sol stane kupere na rame. Daj tu bežaniju, daj tu bežaniju. Kad svirena svira, u srce me dira, s neba će stući, ne sedim ja u kući. Ne sedim ja u kući, već ja i
Zdravo, drugarice Mico. Joj, profesorko, pa ja se baš pitam što vas još od oslobođenja nema kod nas, jer ranije ste ovdje bili i živi i pečeni. Imala sam prečih zaduženja od opšteg značaja. Pa, kako se onda, profesorko, na današnji dan kaže? Smrt fašizmu, sloboda narodu. Ne to bosom, nego u vezi s praznikom. Ma kakvim praznikom? Nemoj mi reći da ti školovana žena ne znaš da je danas badnji dan i to prvi u slobodi. To pripada mračnoj prošlosti, drugarice. S religijom je završeno jednom zauvek, crkvama je odzvonilo, naučno je dokazano da nema Boga. Pa šta ćemo onda praznovati? Naše revolucionarne praznike. Nego, vidim, ti si prionula svojski, što je za svaku pohvalu. Joj, sestro Zlatna, kad me snašlo, šta ću nego da otrpim? Ti ponajmanje imaš razloga da plačeš dok svi pevaju slavu slobode. Našim krvopijama i gulikožama je došao kraj. Ali kad nije čovek u zatvoru na pravdi Boga, ništa mi se ne mili. Borko je lišen slobode. Još pre mjesec dana ga skleptali i niko neće da mi kaže ni zbog čega, ni gde ga drže. To je ovo nešto opako zabrljo. Jer drugovi nikad zabadava ne odvode. Širokogruda je naša narodna vlast. Si kao da ne znaš tog Borka, profesorko. Pa godinama ste skupa službovali. Gde će ti duša kad tako pogano o njemu govoriš? Pa baš zbog toga što ga znam. Da znaš, lete ubio. Između ostalog, naspram tebe i Laze se odnosio krajnje drčno i neprijateljski, pokazujući na taj način prezir prema sirotinji i proletarijatu uopšte. Ali ja ga nisam prijavila. To je veliki propust, drugarice. Mi danas ponajmanje smemo biti popustljivi prema gospodštini. Čak je i u Ministarstvu prosvete doneto rešenje o Borkovoj suspenziji. A šta mu to dođe? Takvi kao što je on ne mogu više vaspitavati našu slobodarsku omladinu. Pa jel neće više svakog prvog primati platu? Ostaće na raspoloženju do daljnjih. Joj, pa od čega ću onda ja živeti? Smrt fašizmu! Sloboda narodu i srećna tirana druže laža. A ne, to sam se ja poslikao kad smo proslavljali oslobođenje batajnice. Jesi li pitao za Borka, brako, što sam te molila? Rekao sam ti da se ja za saradnik okupatora neću zanimati. Ali Borko ti je zet, čoveče Boži, pa jesi li ti načisto šenuo? A da mi je rođeni brat, kad je izdajnik, onda mi je mrzak. A mi prema izdajnicima ne gajemo nikakve slabosti, ne! Joj, pa kako to sad moj čovek svima vama preko noći ispade din dušmani? Raduje me što čuje, drugarice, da sam ja na tebe pozitivno delovao. A, pa znam ja da si ti po razredu još 43. delovao na profesorku. Seksualno. Pa ja sam vas odnekla u kujni na kamari. Ti si jedna najobičnija guska, znaš? Nemaš pojma šta je sadržano u našem Jesusu. Bode. Žao mi je što vas sada napuštam zbog jednog letećeg sastanka u gimnazijskom aktivu. Želim ti da se nadalje sukcesivno uključuješ u obnovu zemlje, drugarice. Dok traje obnova, nema odmora! Idemo, pioniri! I javi se opet, drugarice, javi se, jer svaki naš susret je
opet u akciji. Hapsimo! Kumice mila. Sreća ti vadnja kumice moja. Joj, crni kume, još jedino što ti misliš na našu kuću, ne prođe 3 dana da me ne obiđeš. Kumice, neca, Boga ti, donosim ti radosne vesti, kumice. A, mislio sam da ću i kuma za te... Oj. Joj, kume. Mislio sam da ću i kuma zateći kući. Sjedi ovo, da. Biće danas pušten iz zatvora, kumice moje. Joj, kume, pa ti bi da me malo šalom razgališ, jel da? Ajde, kumice, bogati, a ne šalim se ja sa takvim stvarima. Zarad kuma sam ja, kumice, pošao od onog mog, nazovi, rođenog brata Dimitrija Dila, s kojim ne govorim još kako se zarati. Jeli kume, to govoriš o onom bratu koji je za vreme rata jeo i pio sa Nemcima? Baš o njemu, kumice, baš o njemu. Ona isti zbog kojeg je Vanđer Čokali odlazeći u partizane pretio da će ubiti i tebe i njega za osvetu. U stvari, kumice moja, ispostavilo se da je moj brat Dimitrij otišao među partizane po nalogu, među ove Nemce po nalogu komunista, da je su Vanđela Čokali ovi iz Gestapova poslali među partizane. Znači, kume, njihovi su bili sa našima, a naši sa njihovim. Tako ispada, kumice. Sjeti, kume. Sjeti se, to ispomešao, da Bog sačuva, viš ne znaš ni ko je ko i ko je kako. Zarad kuma sam ga, kumice, potražio, razumeš? Njemu se kumice onoliko obradovao. Kaže, dobro da sine se sjetio, ne znam kako mi se jeste. Onda me kada dolazi zbog kuma, razumeš? Zbog čovjeka čisto ko suza. Pusti čovjeka! Iz zatvora badava čovjek trune! A on, kume, a on? Ono odmah kumice tu na licu mjesta drmnu nekog telefonom, razumeš? Učinio sam ti, kaže. Kum će danas biti pušten kući. Kume, da ne lažem. Dobre, kumice, rekao sam mu, kumice. Ako mi slaže, otiću posljednji put da ga tu ne vidim. Vidjet ćemo, kumice, doživio sad obraze i noguzice, razumete? Moja kumice. Sjeti, kume. Kumice, kodak čuje ko da nešto provejada, a? To kume, građani 4. rajona manifestuju svoju privrženost današnjicu. Jer? Ajde, sklonite. Svi na izbore za narodne odbore!
Kume, zar se i on meša u politiku? To se i ja pitam, kumice. Kad me primete od oslobođenja potonu u neku potištenost, ne trpi kumice i toći. A, jer baš to god kume priča u vezi s tim. Moja kumice, pričam ja njemu. Pričam ja njemu pa mu kažem. Sine Mito, promjena je velika. Ali svi tuđemo. Moram, kumice. Pa to je vreme, revolucija. Razumiješ? To su kumice komunisti, razumiješ? Ti su to gospoda. Da, pa njima je mudrost u surovosti. Oni kažu da je čovjek ono što jede. Sine Mito, kad budemo svi isti jeli, onda ćemo svi biti isti u svemu. Moramo to da prihvatimo, nema druge. Da, kumice, čovjek je poslao od majmuna. Ti ne znaš? Ej, brat, nepismenost je kažnjiva, kumice. Da, protivljenje je simptom ludila. Kumice, mila. Je to moj Mito od mene čuo? Da ste ga samo vidjeli kako je poskočio kao ranjena zver, kumice. Jeli kume? Pogledajte, kumice. Jao, crni kume, pa kakva vam je to ranetina? A to me Mita, kumice, u nastupu besa. Kresno-sfirskom stolicom po glavi, sve zbog ovih mojih reči bio novi strujanja, kumice, znaš. Nevjerovatno kume, ko bi se od kumića nadao tom kolaču? Kumice, kad sam se ja rastreznio, kumice, znaš, kad sam došao sebi, imao sam šta i da vidim. Šta? Moj Mita sve stvari baca kroz hodu sa prvostavljena. Zbog čega to kume? Pa pravlju jarost, kumice! On se kumice nas pomamio! On je sve stvari bacao na komunisti! On je gažao komunisti! On je bacao, gažao i prvo mene pogodio. Pa nije to kumiću, zašto tako naopako radiš? Čuti, kume. Kumice, gledaj. Jao, kume. Badnjak za vašu kuću, kumice. Ti si veliki čovek, pravi Srbi. Aj, kumice, ajde, dobro, koštalo me to, bože moj, šta? Para, kume. Jo, kumice, nego živo. Vidiš, kumice, svako ko kupi badnjak, sliku mu lepe u crnu knjigu. A u crnu knjigu mu lepe sliku, razumijem? Jer kažu, nijedan pošten Srbi nije se lepe. A, kumice, pošteni se odriču badnjaka, pa odriču se Krsne Slave, odriču se Svetog Save, odriču Dušana Silnog, odriču Karađorđa, odriču se ćirilici, kumice. Jeli kume, ali svinjetina treba da se odreknemo? To, kumice, još nije odlučeno. Ica! Evo! Ica! Kod vas, drugarice Mico. A odakle se mi znamo, druže? Ako se mi ne znamo, imalo da neko koga i ti znaš, a? Njega ja tebi dovodim. Uđi! Duševno, druže, istine, pa nije naše kumstvo samo na papiru. Drug kapetan Vasa Vučurović je imao puno razumevanje za moj slučaj. Ja sam zahvaljujući drugom kapetanu pre vremena puste na kapetanovo poverenje. Daj me to tamo! Kakva je tu ovdje pometja, pa od buke sam se iz najslađeg sna trgnuo. Smrt fašizmu! Sloboda narodu, ko ti ovaj? Ženim brat. Moj rođeni. Pa, Gracino,
Pa ti mi nisi rekao da ti je drugarica tako mlađana, a? Pa predi rekao da ti je čerka nego... Pa ako nemate ništa protiv, ja bi s mojim mitom krenuo. Odi, sine, još od podne smo od kuće otišli. Bežiš od mene, građani, nek hvataš maglu! Moj rođeni brat je Dimitrije Dile Milosavljević. Tako mi se i sin zove, po striki je dobio ime. Da. Dile, tvoj rođeni brat. Da, najrođeniji, Pa nisam vam komandovao mirno, kapetane, zapad. To meni, bracinu, ne reče u istrazi što topiki. Un sin sve vreme rata nije mi govorio. Iz kligatskih razloga, kapetane. Pričalo se kako u brat ide ruku pod rukom sa Nemcima, a kuma je to rešilo. Pa nemate vi pojma odakle ste šume. Još se ja pitam, što ne bi iz kabineta druga Dileta zovu zbog tebe? Pa, ti neka krupna zverka, ne bi više onako sedna buranija. Ko bi rekao, onakav drug, tvoj brat? Je, to slabo ličimo, kapitan, slabo ličimo. Znate, on se više izmetno na majčinu familiju. Njeni su bili zidari, crnotravci, parajli, pušti mi to. Parajli, ali skoro. Pa to kod njega proveja, znate. Čuvaj se! Jezik dok kližeš nož! Jel može to drugu Diletu da dojadi, pa da si mu burazer po 100 puta? Jasno! Hvala na savjetu, kapitan. Čuvaću se. Ostajte mi, hajde mi to si, ostajte mi zdravi i veseli. Kume! A što ovaj tvoj sin stalno čuti, a? Je li to od prezrenja? Ja, nije kapitane, živčan, znate. Kume, doću ja ovih dana, ajde. Ajde, kume, dođi, bit će tu i drug kapetan. Ovo ostalom ja pred drugom kapetanom i nemam više nikakvih tajni. A ti zastaviš! I ti vi sad ideš. Mene čeka dežurstvo, druže kapetane. Idem i noćas u akciju. Kako zastaviće? Zaradiš još jednu medalju za hrabrost. Služi narod, druže kapetane. Ne si ovo stekao? U ratu, druže kapetane, uhvatio sam razoružu i do kola skinuo četničkog vojvodu Baču Muštiklana. A jel to govoriš o onome bratu što nam je uoči oslobođenja ovdje u kuću Manuo? Ne prisluškuj da oficiri ovdje govore. Može to kado da ti se osveti. Zdravo, kapetane! Zdravo! Pa Mico, sad kad smo ostali u krugu, tako reći, najljuđe porodice, saopštit ću ti jednu radosnu vest. Drug kapetan Vasa Vučurović je ostaće kod nas na kvartiru, Mico. Šta kažeš, a? Ja? Jest. Ništa. U stvari, drug kapetan je skoro iz Beograda došao, znaš, sa terena, kako veli, Mico, da mu ustupimo onu sobu s lica, a, Mico? Šta veliš? Ništa, Borko. U nas se zna i ja kažem isto što i ti uvek. Ja sam rekao, druže kapetane, da će Mica odmah pristati. Ja sad idem da se okupam. Viženo, presvuci krevetninu za druga kapetana. Pa, idem ja. A tebi drugarice sve vreme ko da nešto nije jasno. Pa nije mi jasno zašto ste mi čoveka uzaptili više od mjesec dana. To mi znamo. To vaše znanje mi je nejasno. Uapsite, pustite i pojeo vuk magarca. Tko, ni što, ni gde. Je li to neka tajna? Javna tajna, drugarice. Čovjek pa mi za vreme rata na talacima radi Beograda srećio s okupatorom. Ma zasigurno znam da moj Borko nije voleo Nemce. Razeo ih je. To što je za radio pisao nešto o ribama, a to nije bila politika. Pa to se samo što nije tako čini. Svako učestvovanje u javnom životu koji upravi okupator, saradnja je s njim. Pa nije dalo pomnije upravo prvo vagon zlata. Svi počnu od sitnice, a onda teraju, dok ne dođu do krupnice. Jake su vam ruke, druže. A što je boli? Ma ne boli, nego mi od toga udara krv u glavu. A mjesec dana i nešto više ste me ostavili bez čoveka. Da li se to ispraviti, drugarice? Pa nema tog kvara koji pravi majstor.
neće popraviti. Ajde da ti pokažem sobu i krevet, majstore. Ico! Šta je? Ico! Možda je zavak među ljudima, znaš? Ma kakva te sad zavada spopala? Pa povuci tužbu za razvod braka, Mico. Već sam ti 1000 puta rekla da to ne dolazi u obzir. Mico to me ne može da navede. Da sam mrzi kapetana Vasu Vučurovića. Jel? A koji si ti da njega mrziš ili ne mrziš? Pa nas dvojica se Mico inače lepo slaže. Ne budali. Vasa je person čoveka, ti si... Šta sam ja? Smutljivac. Kako sam mnom, Mico? Kad sam te doveo u Beograd? Da ne beše naše revolucije, gadno bih ja skončala ovde kod tebe. Ej, ništa od života ne bih vidjela. Što, Mico, da možda nisi bila gladna, a? Čega? Pa nisi hleba? Jesam, ljubavi. To da čuje Mico od tebe pod stare dane. Pa ko ti je kriv kad slabo rabotiraš? Ko slabo? Ja slabo! Mico! Ponovi! Mrljavo, starkeljo, mrljavo, sasvim mizerno. To ranije nisam. Pa zato što si me držao u stezi. Ja sam tvoj hleb jela. Gazio si me kako si hteo. Al došla je sloboda za nas, potlačene. Ja više ne zavisim od tebe. Ja sam došla do
gospodsko eksploatatorstvo. A ja sam iz proleterskog profesora. Sad je na nas došao red da mi u istoriji kažemo svoju reč i da smelo koračamo do konačne pobede. Ljudi moji, ja sam to pogrešio. Ove sam se tako grdno zamerio. Žena me ostavlja. Iz službe sam izbačen. Svi su pred ovom vlašćom ispravniji od mene. Zbog čega? Da se cijela moja sudbina survala u ponor. Pa zar mi je jedan rad iz zoologije o mrešćanju šarana došao glave? Dok oko sebe gledam bitange, prevrtivce, lažove, kako blistaju od sreće i zadovoljstva. U čemu je stvar? Sunče ti! Ti počeo sam sa sobom da razgovaraš. Na kome izgleda sam polako, ali sigurno počeo silaziti suma. A braniš današnjicu kosivanja, a? Nećeš svojim kumom. Ođi, mi da si ne dođe. Kume, znaš što sam primetio? Kume, čim sete ovo... Ja ga ne sputam. To mu je još jedino života što mu je prestao. Kume moj, niti pije, niti govori, slabo spava, muziku ne podnosi. A Strančevski? Kume, kako misli Strančevski, a? Vršao kume. A znam, kume, možda ti nisi znao da ga navučeš? Znaš? Kume, ja nisam znao da ga učim. Ajde, kume moj. Vodio sam i tu, svakog proleća, na Kalemegdan, znaš kad ono kad svet izmiri popodne, završete, postavim ja mitu na kuku. Kume, ne uveći si to bilići, da se me zapiču, ne stavim mi to, ne mi to. Čekaj mi te para apetit, kume, razumiješ? Mi to vidi ono! A ovo kume, a ovo misli niš. On kume ne reaguje. Kume koda je mrtva Božja. Vico! Ja ću go tako volati od majke rodina, pa kumi ovdje nema svi. Pa šta fali? Sloboda je. Hado to kume pa besno. Sam si sebi vezao omčo oko vrata kad si uzimao 27 godina mlađu ženu. Kume. Kume! Molim kume. Kaži razvod. Hoće se razvodi kume po stare dane. Kume, kume. Kad ti kaže. I znaš šta još kaže kume? Ne znam kume. Kaže, ko ti je kriv kad slabo rabotiraš, kaže. Slabo kume. Slabo rabotiraš, kaže. Ja slabo. Kume, ti znaš kako ja. Dobro je, pretpostavljam za svoje godine, čovjek dobro. Kume, da pretpostavljaš nego neće ovdje predsina kako ja. Kume, nećemo te da ti makar kona. Kume, nemoj da brdaš ako si mi kum, kaži kako ja! Dobro, sjajno, kume, samo prestani mogu. Kume, prestani mogu, to me žeže, razumeš? Žeže me, kume, ajde, kaži kako ja, kaži. Kume, genija. Ej, to, kume, ti ne, ajde, kume, rekti. A kume, ko furija, ja! Kume, ko ja, ko furija, kaži kume, kako ja, kume! Sunovratno, kume! Ko, kume, sunovratno, ajde, kaži, kume, kaži. Kolosalno, kume! Kume, Kume, kolosalno, kume! kaži, kume, rekti. Ubitačno, kume! Kume, Topovski, kume! Krusnu kletvu, kako ja! Varadno, kume, varadno! Nema opora! Dok traje obnova! Ti si moj jedini kum! A ti pa ko znaješ uz ove, a? Komunisti ti na srcove! Kume, u njih mi ne diraj! Kume, rasmeti se, kume! Neće ovo još dugo trajati, najviše 3 meseca, kume! Javio radio! Kume! Rođenu ruku da mi zatražiš!
Nicu! Pa zar su ti zenica oka oni koji su to nakaradili? Kume, znaš ti šta govoriš? Sram, kume! Sram! Uveren sam u to da srši. Kume, imaj malo pijeteta iza duhovne patnje svoga kumića. I ne pominju njegovom prisustvom da će podobno kume voli. Kume! Slutim da će se sve ovo dobro završiti. Da ću ja na kraju dobiti dušu za domaćinu. To je kume, ne mogu da ja te slušam. Kume! Kume, da mi nisi kum i da nisi Srbin, okrenuo bi ti leđa jednom za uvek, eto! Evo čega bi na čoveka naše vlasti, kume, oturale jednog ovako progresivnog intelektualca. Kume! Kume, ti nisi normalan, razumeš? Ako si za jednu dve šetnju do botaničke bašte, samo bi sam pitao, ajde, kume! Ako nisi mi odnosno! Ajde! Ja ću sa vama, kume! Prijavim prepodnevi štraka! Zatvorenog tipa kao što ja i ti imamo, ne? E pa sad možda bi škartirani profesorčić radije jeo pečene ševe i po ceo dan premeštao dupe s otomana na kanabe i s kanabete na divan. Ej, Brenico, taj te tvoj muž izgleda debelim zlom zadužio kad si tako kivna na njega. Koje su njegove zasluge za ovo društvo i za ovaj radni narod? Ma zbog čega on uopšte da jede kad ne radi? Pa da vada mi vazduh troši! Ama nemoj se strpiti toliko stavno. Vaso, išla me svaka nepravda ko priš. Ti si se zlopatio, ti si krvario po vrletima. More, bio bi ja danas major, ako ne i zastav. Samo da sam u bližoj familiji imao nekog ko se odmetno u četnike. Pa da se do panja dokaže kao bespoštedan. Da na telu pokaže da sam bez preostatka privržen stvari. Zbilja, tako si mi malo pričao o sebi i o svojoj ratničkoj prošlosti. Po prirodi sam zakopan dana osobina i odvela oznu. Jel ne smeš ili nećeš da mi kažeš kako si postao borac za narodna prava? Služio sam ja Vlaka koji me terao u angažovanje kao bog đavola. Jedino što mi se prezazivalo bilo je kako ću bezdušnog gazdu golim rukama zadaviti. I? Jel ti se predskazanje obistinilo? Jeste! Delić, nisam ga ja golim rukama davio nego streljam u septembru 41. A mi se ja ne bio. Nego da mi pređemo na nešto malo konkretnije. Lakše malo šta si jedan put tako nabro na mene ko svinja na torbu. Pa Mico, tvoja me izazovnost bez provocira na akciju. Ko je nešto da nas prekida sad u pola? Da ubate! Skloni se ti u sobu, sama ću se prekontrolistati bebe, nastavit ćemo kad smo skloni, skloni se. Stane li ovdje kapetan Osme, Vasa Vučurović? A ko ste vi da to pitate? Koji smo da smo? Pitam samo. Stanuje li ovdje taj takav? Ako ne možemo mi drugarice davati objašnjenja anonimnim licima o pripadnicima vojnih formacija. Ko ste vi? Ja sam Vasina venčana žena, Gospava. A ko ste mu vi, ako se smije znati? Nismo mu niko. Ali on ovdje stanuje. Ali nikad mi u razgovoru nije pominjao da je ženjen čovjek. Pa krije lisac u ženskom društvu. A ima i sinčića od 4 godine.
Jao, sad ste me načisto zbunili. Pa kako stvari stoje, on je od mene i deteta načisto digo ruke. Otkako je uskočio oficirsku uniformu. A ti ovdje radiš, gospava sunce ili ti kalajcano? Tebe traži, nesrećo! Jesam li ti to rekao da mi zbog prirode posla moramo živjeti odvojeno od porodice? Al sa švolerkom po mogućnosti. Ju, vi vrećate drugarice ako se to na mene odnosi. Cilja on na svaku mladu i šarenu, no znam je njega u prirode ne učinio, to ti seljački Dosta! Ali ja sam poštena i časna drugarica, čista kao suza. No dosta, komandao sam! Ma mi se mi neka preispolja kurva, šta sam ne motaš ruku zauzitih ljudi? No prekinite da kažete! A to ste vremi, druže, da meni začepite usta. Od čega ćeš ti pojesti više batine do hleba? Dobro, ljudi, majku mu, šta je ovo kuplera je kuća? Predstavio si mi se kao momak, druže, samo zato da bi me telesno iskoristio. Pa kad si tako naivna, kako vas slučajno izabrao oficirsku uniformu? Dobro, ko ovdje gaza me! Vidi, ne slutite drugarice da sam se ja zbog njega hladnog i lažnjivog rastavila od svog venčanog muža. Biću prinuđen da upotrebim silu. Vići će tebe vas zbog svih zlodela zaslužena kazna. Rajka, našeg jedinca, zabolela kost nazdravo, a znam i zbog čega. Išla si opet kod onih baba vračara da ti pogase u grlje. Vi ste nekad ležali jedno pored drugog zaljubljeni. To sam došla da ti kažem, Vaso. A što se tebe tiče, ti si za mene ko čovek mrtav. A onda ne ljudski, ostavi na miru! A zar se svaka ljubav mržnjom završava? Pregorela sam, Vaso. Za srce si me opako ujeo. I sad što jedino želim, to je da te koliko mogu pre zaboravim. Laži, pristaje. Samo zavedi već jednom! Ma kako možeš tako sa ženom na kojoj si ležao? Ti se ne mešaj. Al što na detence da padne greh? Zbog toga te mrzim, Vaso. Ima valjda pravde na ovom svetu. Govoriš o pravdi, gospava. Ne znaš dve u nakrst. Električkom materializmu i političkoj ekonomiji. Samo i mi prvo da se počistilo, pa ćemo se preobraziti. Zbog ovoga sam došla, Vaso. Da ti vratim svo ovo tvoje zlato. Ko zna gde si ga i kako nagrabio. Koja tebe strana agentura plaća, gospava? Da kaljaš častan obraz oficira ozne. Lita si se ko grlica kukalče. Samo da se ja razrešim greha zbog Rajka mog. Prosta kuša seljač. Tog zlata nas je sustigla nesreće, Vaso. Sad sam ti ga vratila i mi smo pit. Ti crkni, a dete moje da ozdravi. Tu, gospava! Lizat ćeš! Kupo ćeš ti platiti ovaj neprijateljski ispad. Ona će meni tu, a nema pojma o dijalektičkom materializmu. Vico! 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 Oranila devojčica gube da rani, oko nje se sakupili krilati većani, pa
lutkice, šta sam ti donio? No ostavi me na miru da skapam kao otrovana kuja kad si mi onako bez milosti srce iščupao. Ne cepaj drobu sa sebe, Mico! Koji ti je to gest? Ma neću više da živim kad si mi dušu rastavio! Ostaćeš gola u droncima, a može neko i da najde. Mene uplašio. Smrt je jedino rešenje. Smrt, jedino smrt. Ali Mico, ja te volim sada više nego što sam te ikada voleo. Lažeš, Vaso! Odvratno lažeš, zaluđuješ me, znam da te još volim, Vaso! Ali me ubinačica! Šta se to ovdje događa, kapitan? Pa nisam doktor Zastavić. Micu kao da je spopala neka padavica. Pomagaj, inače će se sauna kaziti. Neću, ne mogu, ne umem! Ne znam, ne smem da razumem! Otkud njoj partizanska bolest kad nikad nije bilo partizanija? A možda je prilepčivo. Mico! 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 E pa nešak je taj Zastavić. Pa brat sam joj znam na šta reaguje. Aj, našla je baš trenutak kad će da izvodi svoje budalaštine. Kapetane, obnarodovana je rezolucija Kominforma. Kažeš? Gotovo je, pršte ti! Od jutro se počelo izjašnjavanje po organizacijama, nego spremi se, kapetane, i pohitaj jedinicu, ajde brzo, brzo. Kaj, a ti? Ja sam se već izjasnio. Stani na ovu rezoluciju. No zar ti ja, kapetane, ličim na takvog izdajnika? Dobro je, drugovi, da ste tu. Ovo je kapetane drugarica Bosa Katarić, direktorka gimnazije. Zajedno je bila sa mnom na vesi u Leganu. Kapetan Vasa Vučurović. A šta je s drugaricom Micom? Nemam pojma, upatila neka preka. Pa što leži ovde? Drugarice Mico, pređite u drugu sobu. Ljudi, pa šta nam se ovo desi? Pa bulica knusi, kleveta i laži, eto šta. Pa da smo mi s Titom na čelu izdajnici socijalističkog bloka. A je li, kapetane, zašto ti stalno ćutiš? A šta bi ti htio da ti kažem, Zastavić? Ono što se u ovom istorijskom trenutku od svih nas očekuje, znaš? Zašto li se vi drugovi već izjasnili? Zastavnik jesmo. Zar se vi kolebate? Zar vi ne znate da su oni počeli s koncentracijama trupa na našim granicama? Recite mi o čemu se radi. Neka ti kaže, kapetan. Sve ti Zastaviće, sve vremena mi okomio. Što uopšte radi oko te takozvane rezolucije? Pa ti bre, Mico, ko da si govedo. Pa hoćeš da ti se jedan veliki istorijski sukob unutar međunarodnog radničkog pokreta objasni dve reči. Ajde bre, O, molim. mala mi pamet. Vasa će to meni da približi, jel hoćeš, Vaso? Pusti me, nisam ni ja sveznaj. Vidim, kapetane, čuvaš se, a? Ovdje smo svi kao na opštem narodnom zboru, a gospodo, jeli? Od kada su svom stanu nisam vidio koleginice Boso. Ja sam ovde, nažalost, po drugom pitanju. Pa izvinite drugovi, ali neparticima na ovom sastanku pristup nije dozvoljen. A u ostalom, Zastavić, ovo nije nikakav zvaničan partijski sastanak. Nemo više onako drugarsko časkanje. A, pa i dosta ste mi drugovi jedno mislili, drugo govorili, treće radili, pa neće vam biti prvina, a? Ja ne vidim razlog da se u ovaj naš razgovor ne umešamo i mi van partici. Ko je kume? Kaži, Zastavniče. Obražena nadmenost je brat od strana pravim komunistima, a mene su drugovi u organizaciji kako učili. Mene je od svega u ovom trenutku jedino zanima. Želi čovek da se sada izjasni za jednu stranu, da se posle izvestog vremena, da stvarno odvoji se studira i izjasni za drugu stranu, jer si kakvih posledica. Može. A ne na slobodi! Znači, brate, opet su krenula hapšenja, a treba se pripaziti. Mi to sine počeli komunisti da se glože među sobom, dočekali smo se. Eto u šta nas je Stalin uvalio, eto u šta. Da nam se reakcija smeje. A stvar je malo komplikovanija, Zastavić. Pa nisi li se ti, koliko dojuče kleo svaku Stalinovu reč? Ja? Ti! Ja! Ti! Nikad! Ali da jesam, pa zar mu to daje za pravo da kaže kako mi ne ginjemo kapitalizmu? No ko su bre oni? Ko su oni? Ko? Pa oficiri Crvene armije su pravili veće skandale i od savezničkih oficira. Bili bre poderani, pocepali, ja znam. A na daljigama su se vozili. Da, Ljudi moji, a kako Stanko i Čorbici odješte su oni poterali ove fašističke horde od Starigrada do Berlina? Pa to je da se zgraneš, da ne povjeruju. Pa ne znam šta je samo nosio. Ideja ih je kretila. A misliš pravoslavlje, kapetane? Dokle? Dokle ćeš
ti bedni! Prestani čekušanje! Ajde ti s komunizma! Baš tome! Tome ne pustite! Da ga nacista zanavim! Joj! Nije naša revolucija! Bila dovoljno krvava! Stanite, drugovi! Nije drug zastavnik dovršio svoje izlaganje. Izvoli, duže zastavnik. Gomilaju vojsku na našim granicama. Sveckaju oružjem. Rat! Sa strojnicama i kaćušama i ako krenu, recimo sa harmonikama, šta ćemo onda? Jao, kume, sad ste me baš podsjetili na onu pesmu o kaćuši. Pevali smo je 45. više nego i jednu drugu. Samo vas slušam kako maliciozno harangirate. I još jedino što ću vam reći, to je ne pada sneg da prekrije breg, već da svaka zverka pokaže svoj trak. Stani, Lazo! Ja mislim sve isto kao i ti, pričekaj me! Čukovi, računajte sa mnom, vaša sam! Ovo je naša profesorka! Basta jednom nogom ovamo, drugom onamo! A vidim da je unijela Laza! A vidim da ti sad napred oko pina učenjeti! Ma oduvek je moj brat bio cepidlaka. Ja imam potpuno razumevanje za vašista. A ako me zati se kao razmislilo odjedno. Nije kume, nego poklomi pred očima, znaš? Znam. Sve njihove proizvete su vukli u njihovu imperiju, kume. Pa nećemo mi biti njihove gubernija. Nikad, kume. Na, evo vam, lakat! Mi tuđe nećemo, svoje ne damo. A ti mi mučeniče dođe odjednom iz dupeća u glavu. A ti ko da si zaboravio da sam te ja kao saradnika okupator apsio. Da se niko nije pomerio s mesta. Kakva je ovo nesana šala zastaviš? Ostanite pa si mi. Da se ovo treba da znači. Vi se, kapetane, u ime naroda lišavate slobode. Imam nalog za vaše pritvaranje. A zbog čega? Zbog osnovane sumnje da stojite na pozicijama rezolucije Infobiroa. Bežite ga! Vidite, drugovi! Sam ja ovu samotu zaslužio da sam ja tolike naše neprijatelje pohapsio da bi mene sad moji drugovi apsili. I ovog ovdje također. Mene? A što mene? Čekajte drugovi, u pitanju je neka greška, pa šta ću vam ja? A potreba si ga. Pa i ti naginjaš rezoluciji stanjem upao. Vi ste kriminalac.
Ja nikad nisam bio član partije, nisam se u tog vašeg, kako zove, Marksa kleo, ljudi šta vam? To ne menja stvar, građanine. Mi se oslanjamo na ono što je sad, a ne na ono što je nekada bilo. Ljudi! Ćete me s ovim banditom hapsiti, drugovi? Dozvolite da vam objasnim. Polako, lakše malo, pa bit će vremena da u istrazi pred islednikom kažete sve što imate. Drugovi, picu! Drugovi! Poriču li se sve zasluge za očuvanje naše narodne vlasti? Dajte mi pištolj. Ubiću se sam. Neću da živim sravno! Neću da živim kao izdajnik! Bre, lakše malo. Lakše malo. Ne radim ja ovo od svojih ruku. Meni je čak i žao tebe. Odigao si, brate, na pogrešnu kartu. Kad ti se omaklo, šta ćeš? Sleduje ti kazna. Ko za inat nemam cigare. Zahvalio. Drugoj, Lazo, ja razumem što hapsite njega. On je vaš. Šta ću vam ja? A Lazo, ti bar znaš da ima malo mog sina. Pa čuješ ga samo kako se kliberi dok moca hapse. Ako mene ljudi zaista uhapsite, šta će biti s mojim jadnim mitom? Ja ću se žaliti, eto. To je vaše zakonsko pravo, građanine, mada žalba ne odlaže izvršenje, ne. Hajde, polazi! Mito, sine rodjeni moj! Ti meni od danas nisi ništa! Ljudi moji! Kumić Mita je progovorio posle toliko vremena. Varaj li mene, moj rodjeni uši, ja to... A istinu čujem glas svoga sina jedincu. Ne varaju te uši, đubre matoro staljinističko! Čuješ ti dobro? Nemoj drkjelo u zatvor da mi odneseš ključeve od stana! Tu su mi u džepu, Lazo, izvadi, Lazo. Jesu li ovo ti ključeve, druže Mito? Da, to su duše zastavniče. Kako tečno vodi konverzaciju! Prije nego što se rastanemo, želim da svi ovdje prisutni čuju moju javnu i svečanu izjavu. Ja se odričem ovog ovdje izdajnika, a sutra ću to učiniti preko radija. Ako sine, samo kad se tebi pamet povrati. Želim da se brata ne zovem sinom čoveka koji je skrenuo putem informbiroa. Eto, za sada toliko. Bravo, druže Mito, bravo! Bravo, čestitam, druže Mito, svaka ti čast, svaka ti čast! Ti šta čekaš? Hajde, marš polazi, bre! Brš, Mito! Mito, sine, Centralnog komiteta partije bolševika SSSR-a i našeg Centralnog komiteta komunističke partije Jugoslavije u prvoj polovini 1948. godine. Mi smo morali po svaku cenu da se ogradimo od ruskog komunizma i diktatora Staljina. Druže Borko, meni ste se ponajmanje nadali. Ono, jesi li ti to voz? Ti zaista ničeš tamo da te čovjek ide sad. Znam, društveno ste izuzetno ažurni. Pratim ja to kroz dnevnu štampu i periodiku. Neću vas dugo zadržavati. Pre svega što se ti mene obraćaš sa vi, boso, kao da se mi ne zna. Znamo se, druže Borko. Direktore,
Može, direktore, ali vaša je numera sad visoko poskočila. Nemoj mi se ulagivati, boso. Pa ne, ni slučaj. Ja vas iskreno i visoko poštujem i cenim, nego došla sam da vam čestitam na vašem doktoratu. Vidiš ti šta ti je sutina, boso moja. To je onda 8. oktobra 1944. Mogao i verovati da ću ja posle opravdanog ispaštanja i mukotrpnog povratka na pravi put ipak doktorirati na Brešćinu. Ono je bio tek začetak, pa se nije dalo naslutiti do kojih ćete to razmera produbiti i usavršiti. Nego, boso, da te pitam, kako ti je tamo dole u ovome, Lazarec, u Lazarecu, boso? onako. Pomirila sam se sa sudbinom. Čovjek mi se ponovo ženio i pod stare dane dobio ćerku, a ja sam na koncu konca ostala sama kao stari pan. Izgubila si volju za napredovanje, boso. Izgubila sam samopouzdanje, jer nikad mi ništa nije ni išlo za rukom do kraja. To je zato što si se uvek pridatala, boso. Uvek si htjela jednim dupetom na 2 stolice. Pomisli samo da si ti 45. postala direktorka gimnazije u Beogradu. Drugovi su ti pružili ruku i Laza te podržavao, boso. Jeste, kad sad i on tuca kamen na golom otoku. Pomisli samo da bi tebi kraj bio, boso, da si ostala dosledna principima Saveza komunista. Poguralo bi ti danas do republičkog sekretara, boso. Možda nije trebalo da se odričem svoga muža. On je bio dobar prema meni. Pa kad je doplao u nevolju, ja sam ga se odrekla i okrenula mu leđa. Nije to moglo dobrim da se završi. Nije. Šta je, već ide, boso? U ovom stanu sam što šta doživjela, pa mi se sećanja vraćaju. Baš mi je žao što žuriš. Doći ću danas da gledam tvoje predavanje prosvetnim radnicima. Nakon toga sam i dobila 2 dana dopusta. Javi mi se posle predavanja, boso. Sad idem da prođem kroz Beograd, da pogledam izlog. Ovde se sad živi ko pre rana. Zdravo, druže. To su naših ruku dela, boso. Mi svakog dana ostvarujemo sve viši i viši standard i sve više i više napredujemo. I ti bi se izmenila, Mico, da si bila onamo gde sam ja bio. Ajde, sedi što stojiš, sedi. I da ti budem na smetnji, Mico. Neću ja dugo. Ma sedi, Vaso, ne pričaj ko ješta, sedi. Ti? Čovjek si ovde sa Borkom, a? Jesam, sredili smo se. Sam njemu mnogo zla naneo. A ti, Mico, šta si nego što si ikad bila? I znači, Vaso, ti si svoje odslužio, jel? Izduvao ti to pošteno. Pa moraš se negde skrasiti. Šta je bilo, bilo. Ma za mene novog
života, Mico moja. Ne sam popustio, žemno sam oronuo, nego se bude dalo da se vrati kuće onamo na selo, ženi i sinu. Biće dobro. A onamo, Vaso, kako ti je bilo? Fino, poučno. Pitam te ozbiljno. Ti kažem, u banji. Pa zašto onda niko ništa neće da mi kaže o mom burazeru Lazi? Ne znam ja, ništa o tome. Ma zbog čega je on Vaso uopšte uhapšen? Ga je, zato, bilo njegovo držanje prema meni za vreme hapšenja. Što? Dao mi je pakao cigara, ona dva oficira posle. Nisam prijao. Pa zar se to nije smelo? Ti popusti prema kontrarevolucionarima. Ma zar si ti zaista Vaso bio kontrarevolucionar? Jesam! Ali da ni sam nisam znao da sam to. Sam video grešku i popravio si. Pa šta si radio? Revidirao sam stav na Lazi. Stalno je gledao u nebo. Pa sam ja onda pomislio kako može biti od čeka da mu se odozgo spuste starini padobranci. A on, Vaso, a on? Joguni se i stalno je pod bojkotom. A šta to znači, Vaso? To znači, što to znači? To znači 16 sati u kamenolomu. To znači pogrde i urede najgore vrste. To znači požačenje nad kimom. Više nesta. To znači savršenu obespravljenost. Ako će li on skoro natrag, Vaso? Sumnja. Neće da utiče pozitivno na zapadnike oko sebe. Kako da pozitivno utiče? Eto, da ih mlati i progoni, da bar 2 puta dnevno iznosi stav i sledniku. Neće i neće. Ja ne znam od čega mu je ona glava i očelika. Uvek je bio takav, kad utuvi sebi nešto u glavu, on ne odstupa. A opaška, zdravo je Mica. Ležao je zarazno čuticu. Najbolje izanteriju, na levu, nogu čopa i ni jedan nokat nema. Na prstima, mnogo je oromo. Teško da bi ga poznala Mico. Mnogo si me rastužio, Vaso. Mico, tebe je sama sudbina spasila. Kako to misliš? Evo, se kojim slučajem udala za mene, znaš šta bi ti se desilo? Me bi te najurili, istirali bi te iz stana. A, pa ne bi mene, Vaso, ne boj se. Dočekala bih se ja na noge kao mačka. Znači, te ja oženio, bi se mene odrekla. Prvog dana. Šta kažeš? Tebe što imao da kažem, ti će reći onamo gde treba. Kumice, imam za tebe veliko iznenađenje. Jel? Ajde, Vaso. Pa ja to vidim. Kumer se vratio sa oporavka. Baš se radujem, kume. Doveo sam ga kumice da vidim hoće li kod kuma progovoriti. Gledalo već 5 dana samo čuti. Ja ga svašta pitam, ali on ništa ne odgovara. Kapetane, si li to ti? Sam više kapetan. Požalovan sam, to spuni pravo. Šta ti matori klabarašeš, krkućeš ti veštačkim viricama, a? Borko, pa pogledaj ko nam je došao. A, vidi, vratio nam se Staljinov gubernator. Obrukao si me, kume, da će ti ostati da smrti, kume. Ja sam opasno ljut na tebe, to da znaš. Mnogo si me obrukao, kume. Mnogo, prevario si me. Jeli? Ko je ovaj ovdje? Pa naš kapasa, da ga ne prepoznaješ, Borko. Jeli, pa šta će on ovdje? Pa molio me da ga pustim dok ne dođe ona njegova... Ne dolazi u obzir!
Nije ovo prihvatilište prevaspitanih hipotirovaca. Je li kume, to vaši za moji Srbi? Njemu tek treba da očitam. Ovo je smesta se čisti od ovdje. Pisare, uže Borko, teče. Sotono, Beži od mene! Beži! ni sam kako da vas oslovim. Sklanjaj se! Nema nas ima ništa. Beži, imao si! Imao si! Sad si mi se namestio, govnaru smrdljivi, da te unakazim jednom za svak da ne gadiš mi se ovaj svet. Ali kume, koji ti ćao? Kume bre! Nemoj, šupjela matora, ne pravi od kumove kući lude, nemoj kume! Pustite me! Kume bre! Sorni Mico, starešina bio, sobu ću mu ja u 2 metra u ilovači iskopati. Ovo ti je za ono što si prezao u mepu, s govnom vacio. Njome govnjivom po meni, tu kovo se. Ono što si mi po licu pišao, sam povijedio, požačio. Prekini! Ovo ti je za ono što si me u smradu sa svinjama držao. U oboru si. Jedno, to je tvoj istomišljenik! Tvoj istomišljenik!
baš mi se dopao.